Kada ste upoznali Milorada Roganovića, kasnije vašeg supruga? Upoznala sam ga... Milovana, ja se izvinjam. Upoznala sam ga kasnih 2000-ih godina u Rusiji, posebno u Moskvi. U to vreme bila je velika dijaspora, nismo se svi poznavali. On je pripadao nekom drugom svetu. Ja sam ipak neko koji je iz takve intelektualne porodice, imala sam neke druge ambicije i afinitete. Međutim, zajednički prijatelj nas je upoznao, te smo mi kasne 2008. ušli u vanbračnu zajednicu, a 2014. zaključili brak. On je isto poslom boravio u Rusiji. Jeste. On je bivši Miškovićev partner. Sarađivali su zajedno, odnosno imali zajedničku kompaniju Delta. Govorimo o Delta Miškoviću. Tako je, Delta Mišković. Delta Sport, koji je bio prvenstveno u Rusiji i van Rusije. U njihovoj kasnijoj nekoj deobi pripao je gospodinu Roganoviću. I on je nastavio da vodi taj neki poslovni život, da se bori. Taj segment njegovog života mogu da kažem da sam donekle razumela. Kada ljudi stupe, pa nebitno da li u vanbračnu ili bračnu zajednicu, bore se zajedno, trude se, imao je mnogo problema, mnogo finansijskih problema. Mi smo ga kao porodica svi zajedno mnogo podržali. U momentu kada je sarađivao sa firmom New Look, ja mogu da pokažem, u momentu kada smo se mi uzeli, on je imao dugovanje od 20 miliona dolara u tom momentu, te smo mi sve što smo imali, znači porodično, založili, podržali ga kako bi on izašao iz te neke svoje privatne krize. I on još uvek ima to sve u Rusiji? Ne. Rusija je za njega jedna završena priča. Kako to? Svoj akcenat, pa i to je pod znakom pitanja, akcenat svojih poslovnih interesovanja prebacio je, koliko sada razumem, za Ukrajinu. Jasno je da prodajom patika, odnosno sportske opreme, nije moguće ostvariti rezultate koji sada počinju da se pojavljuju kroz različite medije. I on sam tvrdi, kada ja znam da do pre dve godine nije bila takva situacija, čovjek je bio u ozbiljnim finansijskim problemima. Šta se dogodilo umeđu vremenu, ne mogu da tvrdim. Ono što znam je da kada sam ja počela da mu postavljam pitanja, kada se pojavio prvi put u panamskim papirima, kao neko ko se bavi pranjem novca, ja sam bila odlučna da... Mislim da naši gledalci znaju šta su panamski papiri. On se nalazi na tom spisku, na tom spisku je bio četvrti. Taj spisak je relativno skoro objavljen, nije to nešto davno. Tu se nalazi sa adresom bivše supruge. Ja sam tada bila odlučna da dobijem nekakve odgovore, on mi ih nije davao. I onda sam podnela zahtev za razvod braka. Da, dolazimo sad već do 2019. Tako je. 2019. Gde vi podnosite zahtev za razvod braka. Međutim, u priči koja se pojavila tu nedavno, pre, čini mi se da je danas baš 8 dana kako se pojavila priča, mi smo imali priliku da čujemo, odnosno pročitamo, da je on taj koji je tražio razvod braka i da ste vi zbog toga reagovali na prilično kriminalan način. Apsurdno je tvrditi takve činjenice koje su vrlo proverljive. To je nešto što se elementarno proveri i utvrdi. Ja mogu da pokažem gledaocima... Da, ja moram da kažem gledaocima još jednu stvar. Vi sa sobom imate jednu fasciklu punu dokumenata i papira. Međutim, vi ste istu takvu juče dali meni. Da ja kroz sve to prođem, ja mogu da potvrdim da sam iščitala sve ove papire koje se ovde nalaze i meni je
to bio znak da vi zapravo ne krijete ništa, da vi niste došli ovde da podignete papir i kažete evo ovde piše majke mi, nego evo zaista imam isto što vi imate ispred sebe, imam i ja ispred sebe, samo što vam se razlikuju boje. Ja ne umem drugačije, mogu da tvrdim samo činjenično na osnovu dokumenata koji su mi raspoloživi. Upirivanje prstom drama koju je organizovao preko svog prijatelja, medijski linč, su nedopustive stvari. Stvari koje nikada niko ne radi. Ja sam zato i želela da sačuvam neku tu svoju privatnost, da sačuvam svoju porodicu, svoje dete, da ne izlazim u medije. To nisu stvari koje bi smele ili trebale da se rade. Moramo biti odgovorni. E sad, kažete preko svog prijatelja. Da. Mi naravno nećemo reći ko je to, samo ćemo da kažemo da se radi o jednom poznatom novinaru jednih takođe poznatih dnevnih novina. Jeste. Koji je njegov zapravo najbolji prijatelj. Tako je. I gospodin Roganović je finansirao njegove knjige i pretpostavljam da je to osnovni razlog zašto bi se neko upustio da jednu ozbiljnu novinsku kuću pretvara u žutu štampu.